SR3 pokreće Loncinov jednocilindrični vodeno hlađeni agregat zapremnine 245 kubika koji razvija 26 konjskih snaga i obrtni moment od 23 Nm. Napred se kotrlja 14-inčni točak sa gumom dimenzija 120/70, a pozadi 13-inčni točak sa gumom 140/60. Oba točka zaustavlja ABS podržan kontrolom trakcije i zadnjim štelujućim amortizerom. Standardna oprema ovog modela ga izdvaja od konkurenata, a nju još čine grejači ručica koji greju u 3 nivoa, mogućnost povezivanja telefona preko Bluetootha, integrisana kamera pozicionirana između farova i ručno podesivi vetrobran. A kao dodatak svemu tome, nosač za kofer ide u svaki kupljeni model. Kapacitet rezervoara je zahvalnih 14 litara, potrošnja u gradskim uslovima je između 3 i 3,5 litara, a na otvorenom putu pri nekoj optimalnoj brzini ne prelazi 3 litre, što obećava veliku autonomiju. Masa skutera spremnog za vožnju sa svim tečnostima iznosi oko 180 kg, visina sedišta je 77 cm sa velikim prtljažnim prostorom u koji staje full face kaciga, ostavljajući mesta za još dodatne stvari, a rastojanje od tla iznosi 155 mm. I dragi moji ljubitelji skutera, dobrodošli na kanal i dobrodošli u vožnju iščekivanog Vođa SR3. Skuter koji sam imao prilike da predstavim onako u jednom statičnom izdanju i svakako da nisam izgubio interesovanje da ga provozam kada je za to došla prilika i evo je. Ajde da pređemo odmah na stvar. Imao sam veliku predrasudu prema Loncinovom agregatu posle vožnje BMW C400 GT, posle SR4 Max i posle QJ Forta, gde sam naveo da oni imaju neki taj specifičan rad, odnosno da Loncinov agregat ima taj neki specifičan rad koji malo onako trese u miru, koji, hajde da kažem, opet malo i vibrira u radu, a opet gde se ta neka snaga, gde se ta neka njegova konjska snaga ne osjeća previše u toku vožnje. Ovaj model ima sasvim drugačiju priču. Dakle, Loncinov agregat u ovom SR3 modelu je sasvim drugačija priča nego u spomenuta, hajde da kažem, 3 modela. Agregat na ovom modelu je maltene nečujan, lepo radi, tih je, ne vibrira i opet ono što je ljudima važno, živahan je, žilav je. Na sasvim lep način prima gas i pravo je zadovoljstvo voziti ovaj skuter sa ovakvim agregatom za koji ja lično nikad ne bih rekao ovo je Loncin. Dakle, evo jedna predrasuda je srušena što se tiče ovog modela. Ajde da kažem i neku drugu ključnu stvar koju moram da naspomenem i spomenut ću je kao prvu kako bi se rešili nekih zlih sila, a to je ovo sedenje. Sedenje, odnosno sedište. Sedište na ovom modelu je diskutabilno jer pri nekom, pod znacima navoda, pod nekim agresivnim kočenjem, jednostavno sklizne se sa sedišta. To je nešto što sam i pročitao ranije na nekim forumima gde su se vlasnici ovakvih modela isto takođe požalili na to klizanje, na to sedište. Sedište na nečiju žalost nije, da kažem, nekako previše udobno, nekako je tvrdo, deluje mi ravno, podupirač za leđa se maltene i ne osjeća dok vi sedite i jednostavno na ovom sedištu se klizi prilikom malo jačeg kočenja. Mislim i neko moje mišljenje je da bi svaki budući vlasnik ovog modela trebao dobro da razmisli o presvlačenju ovog sedišta kako bi ga učinio malo udobnijim, malo komotnijim i sebi malo sigurnijim, jer evo, za ovo vreme dok vozim ovaj skuter non stop moram malo da se korigujem u sedenju kada god bih malo, ajde da kažem, malo oštrije zakočio.
Sad, što se tiče nekih drugih lepih stvari, a opet ima veze sa sedenjem, prostor za noge je tu. Dakle, veličina ovog skutera je idealna, ajde da kažem, idealna po znacima navoda i za grad i da se izađe i van grada i jednostavno da ova vožnja bude malo komotnija. S tim što ako ćete malo za više da se pružite, stopalo će biti onako izloženo vazduhu, što nekome može dobro doći, nekome ne. Vredno je spomenuti eto da sa mojom nekom visinom od 182 cm to izgleda sasvim solidno i evo dok stojimo ovako na ulici sa pola stopala se oslanjam dole na pod i jednostavno komotno mi je. Ne bih imao tu šta da dodam, a kada smo već i kod položaja sedenja spomenut ću to da je recimo visina ovog upravljača nije nešto naročito visoka, podsjeća me na neke upravljače malo nižih kategorija, recimo kategorija 125-ica, dakle ne radi se o nekom preteranom visokom upravljaču, ali dovoljno je visok da na moju visinu, recimo ja ne mogu da dodirnem vrhovima ručica moje noge ako okrnem pun radijus, što je super. Primećuje se ovaj vetrobran koji je moguće podesiti ručno, tako je, nema ono elektronsko dugme, ajde sad da ne budemo mnogo razmaženi, ako stavimo na papir cenu i opremu koju ovaj model ima. Lepo je to što je ovako malo zatamljen, baš je onako deluje malo kao neki manji borbeni avion, ali evo pri nekoj brzini od preko 50 na sat ja već osjećam onako malo pritisak na svojoj kacigi, što se može i čuti malo onako šuštanjem na mikrofonu, nadam se da to ne smeta mnogo. Generalno to nije mana, neki moj doživljaj da ovaj vetrobran je sasvim solidan ovakav kakav i ako nekom treba veći uvek to može i da uradi, da zameni, jel? Kada smo već kod ručica, komande su tu jako blizu na dohvat ruke. Prilično jednostavno, prilično prosto. Ja sam malo pre upalio grejače ručica koji su mi trenutno na drugom nivou snage, da bude malo precizniji, i grejači ručica počinju onako već da greju nakon 10 minuta. U nekom drugom slučaju nekih njegovih konkurenata to vreme je malo kraće, ali dobro, ko se ne žuri neće mu smetati da sačeka 10 minuta da mu se onako ruke dobro zagreju. Ja i pored toga što imam ovako malo deblje rukavice, osjećam da mi je toplo, da mi je ugodno i nemam ništa protiv. Mislim da je na nekom trećem nivou to zaista onako sve malo jače i malo brže. Kada se radi o displeju, on je super velik, je pregledan, je čak i po nekom većem dnevnom svetlu ili bilo kakvom svetlu, on se lepo vidi, daje sve one informacije koje vama trebaju, datum, vreme, spoljašnja temperatura, kilometar sat, pritisak u gumama, što bi se reklo, trip, odometar i tako dalje. Zaista divna veličina ovih svih brojeva i informacija, opet možda i malo i nesvakidašnje za ovu kategoriju skutera po ovoj nekoj ceni. Sada ovde piše rec, blinka, žmirka, imajući u vidu to da ovaj skuter ima integrisanu kameru, što je onako jedan veliki korak da ovo tržište bude još više razmaženije sa ovim nekim stvarima koje opet mogu biti potrebne. Ja sam ubacio micro SD karticu u ovaj ovde port koji se nalazi i ja verujem da ovaj skuter automatski snima sve što se nalazi pred nama. Kada bude montirao, vidjet ću kako to i šta izgleda. Nadam se da tu ne treba pritisnuti neku dodatnu komandu ili tako nešto, nego da je to sve već onako automatski kao što se i promoviše, a pored toga ovaj skuter možete povezati sa vašim mobilnim telefonom i tu takođe očitavati taj put i imati sve one neke informacije koje vama mogu dobro doći. Ovaj model ima snage za gradske uslove, neko će reći to je i možda i više nego što je potrebno. 26 konja na ovom modelu zaista dobro rade.
Upravljivost ovog modela je izvrsna, vrlo lako možete da naglo skrenete ukoliko vam neka situacija jednostavno naloži da vi naglo promenite smer vaše kretanja. Upravljivost je dobra i jednostavno ceo taj neki njegov balans na njegovu veličinu je sasvim dobro odrađen i nekako teško mi je poverovati da bi tu mogao neko nešto da kaže, da bi tu moglo biti nešto bolje. Zaista, upravljivost modela je vrhunska. Evo recimo, ova količina gasa je meni dozvolila da se onako malo agresivnije uključim na ovaj kružni tok, a opet da ne ugrožavam ni svoju bezbednost, ni bezbednost vozila iza mene. Opet jedna od situacija u kojoj ćete biti zahvalni na snazi ovog modela. A ono malo pre o čemu sam razgovarao i govorio, ne možete jednostavno na moju, ajde, neku visinu od 182 cm, ne može se doći u kontakt između ovih ručica i mojih nogu, što opet može dobro da posluži kao informacija vozačima koji su, ajde, malo viši od 180, a koji, ajde kažem, imaju želje da se voze sa ovim skuterom. Sasvim fino. Inače je opšte poznato to da visoki ljudi nekako su ograničeni sa izborom modela koji mogu da kupe i da priušte, ali bože moj, tako je to. Evo, opet dok stojim, želim da vam prenesem jednu informaciju. To je, nemam ništa protiv ovih nogostupa koji su ovako po defaultu izvučeni, ali jednostavno opet ova neka ivica kači me po listu i ok, nije da mi smeta, ali aha, dobro, to je to tu, ovdje moram malo noge da pomerim napred, jer ja se nekako prirodno se osjećam da su mi spuštena stopala nekako u ravni sa ramenima, sa kukom i tako dalje. Što ovdje već ne mogu, moram malo ovako napred da namestim noge kako bi izbegao da mi ta ivica recimo kači nogu. Ali dobro, mislim, to je to što ide u paketu sa ovim skuterom i jednostavno to je tako. Ove ladice su originalne na ovom modelu, pored, hajde da kažem, njegovog izgleda koji je specifičan takav kakav je. Nekome će se dopasti, nekome neće, i ja mislim da je dizajn, odnosno izgled ovog skutera originalan i da je lako prepoznatljiv ako se vidi negdje na ulici, onako deluje kao neki futuristički stealth skuter. I jednostavno da se vratim na ove ladice koje su magnetne, dakle tu nema onako bravica da cakne, da se nešto tu zaključa, radi na magnet. Opet je drugačije nego neki njegovi, opet to je drugačije nego što imaju neki njegovi konkurenti. Ne kažem da je bolje ili da nije, jednostavno ladica na magnet, malo jače povučete, vratite je i to je to, bez bojazni da će tu neka bravica, plastikica da pukne. Mislim, ako gledamo na to, i magnet može kad tad nešto da ispadne ili da se nešto tu, ajde da ne mračim, ali jednostavno meni se dopada ova funkcionalnost na magnet. Plastika na ovom modelu, nemoj se šta zameriti, to je kvalitet plastike koju dobijate za ovu cenu, možda čak i malo bolji kvalitet. Nisam primetio da se tu ništa ugiba, da nešto pucketa, da nešto zvrcka, pucketa i tako dalje i tako dalje. Radi se o čvrstoj plastici, kako na ovom ovdje delu upravljača, tako i ovdje gdje su komande. Primetili se da su ručice onako prilično, pa da kažem, velike, nisu velike, dakle ima tu mesta, onako solidne su veličine
opet dobro će doći ljudima koji imaju malo veće šake. A što se tiče same aerodinamike, spomenuo sam ovaj vetrobran koji po mom ukusu, ja volim malo veće vetrobrane, to je sad neka druga stvar, ali kada već pričamo o nekoj aerodinamici što se tiče nogu, postoji strujanje vazduha ovdje zbog, ajde da kažem, samog izgleda plastike koji se nalazi tu na tom prednjem delu. Dakle, smatram da bi neko veće strujanje vetra postojalo ukoliko bi se izašlo malo neki otvoreni put i tako dalje. To opet nekome može stvoriti neku nelagodu, neko će reći motor, svakako da određeno strujanje vazduha mora da postoji, ali kada uzmemo u obzir jednu kompaktnost ovakvog gradskog skutera, mislim da je to sasvim razumljivo i sasvim razumno. Da, ima snage da vas izbaci ispred svih na semaforu, da se malo spasite od neke gužve ukoliko treba da promenite pravac. Da, snaga na ovom modelu je svoja priča. Ima snage za svaku situaciju koja će vam dobro doći u gradu. Evo na ovom ekranu možemo da vidimo i neke informacije, voltaža, temperatura agregata, tačna, precizna, vreme putovanja, pređeni kilometri i neka njegova potrošnja. Evo za ovo vreme za koje se mi družimo, pa čak i malo više, njegova potrošnja je 3,2 litre, što je fino, onako da kažem, ok, ekonomična, ajde da se izrazimo tako, 3,2 litre i praktično to je sve što vam treba. Nema mu se šta zameriti na snazi. Odlično. Što se tiče kočenja, imao sam prilike da malo jače kočem ovako. U međuvremenu kočenje je sigurno, snažno, bezbedno. Verujem da kočnice će ispuniti svačiji kriterijum i mislim da ove kočnice koje ovaj model ima, ajde da kažem, možda čak idu i malo više od očekivanja, ono što bi se u narodu reklo jednog kineskog skutera. Ovaj model nema ništa lošije kočenje od nekih, da kažem, japanskih brendova u klasi 300-350 kubika, tako da ću reći da je kočenje na ovom modelu zaista na zavidnom nivou. U svakom slučaju, lep paketić je pred nama na ovom skuteru, za koji ja lično smatram da ima potencijal da bude možda i najdominantniji u gradu. Ako pričamo o ovoj nekoj kategoriji, ako pričamo o ovom nekom cenovnom rangu, mislim da ima dosta toga da ponudi svim vrstama vozača, i onim iskusnima i onim koji, da kažem, to nisu. Jednostavno, skuter koji ima dobru opremu, dobro kočenje, sasvim solidnu snagu i sve ono što sa njim ide, mislim da je to baš onako konkretno i da će zadovoljiti brojne ukuse. Eto, opet, vratit ću se na onu priču od početka. Jedina stvar koju bih ja promenio prilikom kupovine ovog modela je to sedište. Koje je meni lično onako malo neudobno, sa koje klizim, tvrdo i tako dalje i tako dalje. S tim u vezi to bi bila jedina stvar koju ja ne bi nazvao kao neka vrlina pored brojnih ovih stvari koje sam vam naveo. Ajmo da vidimo kako se ovaj model ponaša na autoputu, šta se dešava na tim, da kažem, dugim stazama, da li ovaj model može da izdrži
i malo duže putovanja, izlete, koja mu je neka optimalna brzina, ubrzanje i tako dalje i tako dalje. Na autoputu ovaj skuter se ponaša sasvim zadovoljavajuće do neke brzine od 110 km/h. Sve brzine preko te mislim da ne prijaju ovom modelu iz više razloga. Prvi razlog je jer agregat ne isporučuje više toliko snage i smatram da sve preko 110 km/h ne odgovara mnogo ovom agregatu, iako on bi trebalo da dostigne neku brzinu maksimalno od 130, ali dobro, to je sad neka duga priča. Smatram da je neka optimalna putna brzina ovom modelu negde oko 100 km/h do 110. Što se tiče vibracija, njih i dalje nema, što je jako iznenađujuće. Dakle, vožnja je komotna pri tim nekim optimalnim njegovim putnim brzinama, a što se tiče aerodinamike, tu postoji određeno strujanje vazduha, naročito u delu kolena, potkolenice, ajde da kažem generalno nogu, kada je strujanje vazduha onako dolazi do izražaja. Iako on podnosi ovu neku brzinu od preko 120 km/h koja je isforsirana, ja je ne bih puno savjetovao, pogotovo ako postoji vetra na putu, jer skuter pri ovim nekim brzinama postaje pomalo i nestabilan, pogotovo ako preteknete neko veće vozilo, jednostavno dolazi do neke male neprijatnosti kada vi počinjete već malo i da se zanosite i da se trudite da održavate taj neki pravac, tako da sve preko 120 km/h može biti i pomalo opasno na putu. Pored gradske vožnje, smatram da ovaj model može i da ide na neki malo dalji put, na neki izlet. Opet sve zavisi od toga koliko je vama udobno sedište o kojem sam pričao, ali opet da se poslužite autoputem sa nekom brzinom od 100 km/h, tu nećete imati nikakvih problema, agregat je tih, potrošnja je dobra, upravljivost je sasvim zadovoljavajuća, opet aerodinamika tu može malo i da vam nanese neprijatnost, ali dobro, bože moj, smatram da ovaj model može da ide na neke izlete. Sad što se tiče samog suvozača, nisam probao vožnju sa njim, ne bi tu trebalo da postoji neke prevelike razlike ukoliko vaš suvozač nije onako malo krupnije veličine i mase. Generalno, ovo je zaista jako lep paket za sve one koji žele da koriste ovaj model po gradu i da se ponekad s vremena na vreme upute na neki mali izlet. Ukoliko sam nešto zaboravio da spomenem, a trebao sam, molim vas nadovežite se u komentaru. Ukoliko imate neko pitanje, slobodno ga postavite, i ukoliko ovaj video gleda neki vlasnik ovog modela, neka spomene neke stvari koje možda ja ovom prilikom i nisam. Hvala vam na pažnji, posjetite Facebook grupu Samo skuteri, budimo u kontaktu i do našeg nekog sledećeg viđenja. Ja vas želim svako dobro i sigurnu vožnju. Doviđenja.